Pobedu je kao po običaju doneo Novak Djokovic, ovoga puta iz penala kao pravi napadač. If they call me, I would maybe consider.
čekaj da uzmem opet. A ne da, aha. Može? Može. Bravo! Hajde jako, može jako? Jako. Jako. Bravo! Op, čekaj. Može? Može. Evo ga. Jo, bravo! Može? Ne. Može jako? Ko je to? Dole. Ko je to? Hajde jako. Dole. Sklapi. Pauza.